U dečiju kliniku u Nišu uskoro će stići novi inkubator. Akcija 1 dinar za inkubator koju je pokrenula kompanija Don Don i Niški Žitopek završena je i sakupljeno je dovoljno novca za aparat preko potreba najmlađima koji se tu leče. Od svakog prodatog hleba sakupljao se po dinar od decembra meseca. Pa moram da naglasim da ovo je prva tako velika i organizovana humanitarna akcija koju radi Žitopek i uopšte firma Don Don koja stoji iza Žitopeka. Želimo da pokrenemo tu neku tradiciju sa ovakvim velikim humanitarnim akcijama koje ćemo raditi u buduće. U toku su inače veliki broj manjih humanitarnih akcija koje se ogledaju, ne znam, u donaciji robe koje se proizvodi u sistemu uopšte Don Dona, odnosno proizvodi od hleba i od peciva. Klinika trenutno ima desetak inkubatora, ali samo dva mlađa od 10 godina. Todorović zahvaljuje Nišlijama na pomoći da se realizuje ova humana akcija. Mi smo jako zadovoljni odzivom. Ja bih se zahvalio ovom prilikom, znači, svim građanima grada Niša koji su uzeli svoje učešće na ovaj način i zapravo oni donirali taj jedan dinar za svoje buduće komšije, svoje buduće sugrađane Nišlije, koji će, ako budu morali da koriste zapravo ovo što će danas biti dato kliničkom centru na korišćenje. Kao što je najavljeno, i novac koji je preostao od kupovine inkubatora namenjen je klinici, tako da je uložen u kupovinu infuzionog sistema.